Nastavljamo priču o sportu. Ovoga puta govorimo o mini rukometu i o turniru koji će se održati u našem glavnom gradu 21. maja. To je nedelja sa početkom u 9 sati. Meni su se pridružili gospodin Zvonko Maršić. On je sportski direktor kluba Serbon i Mateja Srećković, koji je igrač. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste? Odlično. Odlično. Jeste pripremate onako lagano za sve što predstoji? Pa naravno, pripreme su u toku. Polako privodimo kraju sve i mislim da će do nedelje sve biti u redu. Evo ovako, ono što možda naši gledalci ne znaju, bar ne oni koji ne prate rukomet toliko. Mini rukomet je nešto, da kažem, uslovno rečeno novo. 2009. godine se pojavio u našoj zemlji. Hoćete li malo da objasnite razliku između mini i običnog rukometa, da odmah napravimo tu paralelu? Pa ovako, mini rukomet je prilagođen deci mlađeg školskog uzrasta od 7 do 12 godina, da bi oni mogli da osete čari, po meni, jedne prelepe igre. Golovi su smanjeni, teren je smanjen, lopta je smanjena, sve je stavljeno u minijaturu da bi se oni mogli igrati. Imalo su i pravila prilagođena tom uzrastu. Kao što ste već rekli, u Srbiji se mini rukomet igra od 2009. godine, mada i do dana današnjeg postoji veoma malo turnira za tu decu. Rukometni klub Serbon, koji datira od 2014. godine, je video svoju ulogu u obrazovanju te dece, u rukometnom sportu naravno, i mi se za sada bavimo mini rukometom isključivo, okupljamo decu od 7 do 12 godina i trenutno ih imamo 70-ak u dve osnovne škole. Opa, to je lepo, baš me raduje da čujem da se neko rukometu posvetio u tolikom broju, obzirom na to da znamo da je rukomet nekako skrajnut. Da, malo je marginalizovan u odnosu na ostale sportove, ali pokušat ćemo u narednom periodu da to vratimo na ono mesto koje rukometu zaista pripada po rezultatima i po svemu što smo do sada uradili. Zvonko, moram da vam kažem da ja toliko farsiram rukomet u ovoj emisiji, da nam dolaze i bivši rukometaši koji su nešto značili. Zaista se trudim obzirom na to da i tekako ljudi mogu da, tačnije roditelji bi trebalo da znaju koliko bi bilo dobro da se rukomet igra u osnovnim školama i tako. Ali o tome ćemo nešto malo kasnije. Naravno. Mateja, jesi li ti spreman za ovaj turnir? Da, potpuno se spremam sa trenerom Zvonkom i još jednim trenerom Jovanom se pripremamo svaki trening i sve ozbiljno radimo. Ja moram da te pohvalim, ti si na Svetozarskom turniru dobio nagradu za najbolje golmana. Da. Svaka ti čast. U klasi 2006. U klasi 2006. 6. i 7. godište, da. Kakav je osjećaj da kao, pa ja ću reći, ti si relativno mlad dečko, ne relativno, nego vrlo mlad dečko, dobiješ jednu tako važnu nagradu, odnosno tako važno priznanje? Pa, ja sam bio oduševljen, prosto to sam i planirao da uradim. Pored što smo mi na tom svetosavskom turniru kao ekipa osvojili drugo mesto, prvo smo se trudili, i pogotovo i ja, da osvojimo to mesto, a onda pored da osvojim i to za mene, jer to za mene stvarno predstavlja jedno veliko oduševljenje kao što je tad predstavljeno. Da, pretpostavljam da ti predstavlja i motivaciju za dalje, da nastaviš da budeš sve bolji i bolji. Zvonko, da li je tačno da su ljudi koji se opredele, u ovom slučaju deca koja su na toj poziciji golmana, da imaju neke specifične karakteristike i kao osobe, da to nisu baš, da se razlikuju od ostalih igrača? Tačno je, apsolutno je tačno. Moja malenkost je takođe stajala između stativa nekih dugi niz godina. Pa za golmane i u psihologiji kažu da oni imaju specifične psihološke karakteristike. Vrlo su predani, vredni, radni, uporni u svemu što rade i to je neka odlika zaista koja je izuzetno hrabri. Mnogi kažu da tamo gde neko ne bi stavio ruku, golman stavi glavu. Tako da ja izuzetno cenim golmana, pogotovo što je on i neka poslednja prepreka protivničkim igračima za postizanje gola. Golman može da ispravi sve što igrač pogreši,
dok u suprotnom slučaju nije takva. Ako je dobar golman. Da. Naravno. Da, jel se plašiš lopte? Ne plašim se, nemam taj problem. Par puta me je lopta pogodila u facu, ništa, samo ovako malo protresem glavu i kraj. I doviđenja, ide se napred. Da. Pa dobro, to verovatno je i važno za golmana, pre svega da se ne plaši lopte, jel tako? Prva i osnovna karakteristika jeste da se ne plaši lopte. Druga, refleksi. Ne, to je sad ja ovako nešto laički radi, disciplina svakako. No, da se vratimo na priču o turniru, dakle 21. maja u Rakovici, u Kalisportskog centra Rakovica. Od 9 sati kreće šta? Od 9 sati počinje takmičenje u kategoriji 2006-2007. Godišta. Gosti su nam ekipe iz čitave Srbije i okruženja, pošto turnir ima međunarodni karakter. 12 muških, 12 ženskih ekipa, ali tu će biti i 5 ekipa muških i ženskih, takođe onih najmlađih, 2008. i 2009. godišta. Dobro. Oni neće imati takmičarski karakter. Želimo da oni osete samo draž rukometne igre. Svi će dobiti medalje, što je za njih izuzetno veliki podstrek i oduševljenje. Tako da i na taj način eto, malo rukomet pokušavamo da promovišemo na našim prostorima. Nadam se da ćemo sledeće godine imati i još ozbiljnije ekipe nego ove godine. Ne kažem da ove godine nisu ozbiljne ekipe, ali mislim da će dobiti još jači međunarodni karakter. Takav je neki plan. Pa dobro, verujem da ćete ga ostvariti, obzirom na to da ste zaista, zaista vredni. Evo, ja ću pitati Mateju za početak, a isto pitanje će važiti i za vas. Zašto, recimo, tvoji vršnjaci treba da treniraju rukomet, a ne fudbal, obzirom na to da deca tvog uzrasta uglavnom se opredeljuju za fudbal? Pa da, rukomet je vrlo jedna lepa igra. Naravno, svako može da se priključi. Fudbal, kao što svi znamo, mnogo je poznatiji od rukometa. Dobro. Prvo, kao što sam rekao, rukomet je lepa igra. Malo je drugačija, drugačije suđenje, da vide nešto drugo, sem fudbala. Već fudbal znam i ja sve propozicije kao da. Žensko, a u rukometu mogu da nauči da. Tako nešto i drugačije. Da. Slušam te, naravno. Pa imaju razne druge, ne znam kako je što... Razvijaju se druge sposobnosti nego, da. Jel tako? Da. To si htio da kažeš. Šta kaže stariji kolega? Pa rukomet obiluje pre svega osnovnim oblicima ljudskog kretanja. To su trčanje, skakanje, bacanje. I jedan je od sportova koji decu u tom uzrastu može osposobiti ne samo za sport, nego i za dalje život. Osnovni oblici koordinacije su i tekako prisutni u rukometu i ja mislim da je to jedna od osnovnih stvari zbog čega bi deca trebalo da se bave rukometom. Mi ga gledamo kao sport koji razvija sa više strana jednu, da kažem, malu osobu i trudimo se da ne postavljamo kao rezultat kao osnovni cilj, već da je razvoj tog deteta nama na prvom mestu. Eto, ja vam želim zaista sve najbolje da ovaj turnir prođe onako kako ste zamislili, ali u svakom slučaju da svaki naredni bude još bolji, još kvalitetniji. Verujem da ćete u tome uspeti. Tebi želim da zaista budeš najbolji golman i da se viđamo, pa recimo za jedno 10 godina, je li tako? To je neki period da predstavim najboljeg golmana na svetu. Je li može? Dogovoreno. Hvala vam najljepše. Hvala vam na pozivu.